Ivice, pa ne možeš mene zvati, pa znaš da ja nemam za benzin, pa otkud meni to? Ma nemam ja benzina, Ivice, moj premijeru moj, pa nema, znaš da ja nemam isto, pa poskup, dobro, dobro, doviđenja. Če boće, benzin. Vidite, vas se sad upravo preme zvao, traži vas da, benzina. Da. Pa gledajte, možda vam ipak budu donirali benzina. Ne budu.